grade knjiga, dobroveče. Jedna izreka nepoznatog autora kaže: ako želite da putujete kroz vreme, čitajte. I zato što volimo ovaj knjižni svet, mi smo svedoci vremena i večeras u ovim trenucima kada nižemo prve reči i slova na prvoj stranici jubilarnog 25. salona knjige i grafike u Pirotu. Poštovana publiko, pisci, izdavači, dobrodošli na Dane knjige koji Pirot čine jednom od najsvetlijih književnih tačaka na mapi Srbije. Onom koja svetli bez prestanka sve jače četvrt veka. Dugogodišnji organizator salona je Dom kulture Pirot, manifestacije koja je vremenom postala pravo ogledalo grada. Sada će nam se obratiti direktor Doma kulture Miško Ćirić. Izvolite. Dobro večer svima, dame i gospodo, dragi prijatelji. Hvala što ste došli na otvaranje 25. salona knjige i grafike. Zaista je veliki jubilej i za nas kao organizatore, ali mogu da kažem i za naš grad, jer 25 godina organizovati nešto je samo moguće zbog toga što naši Piroćanci vole da čitaju knjigu, mislim kada je samo knjiga u pitanju, naši Piroćanci vole da čitaju knjigu, vole da kupe knjigu, zbog toga i traje ovaj sajam toliko dugo. Verujemo da će da traje još mnogo iza nas, još mnogo, da ćemo da slavimo još mnogo jubileja. A što se tiče ovogodišnjeg sajma knjige, imamo preko 20 izdavača, imamo goste iz Nikšića, znači možemo da kažemo da postoji neki međunarodni karakter našeg sajma, ako su ljudi iz Crne Gore, inostranstvo. Verujem da će naši sugrađani, kao i prethodnih godina, zaista naći da kupe sve one knjige koje ih interesuju. Takođe smo za naše posetioce pripremili bogat izbor nagrada, imaće one dnevne nagrade i nagrade na kraju salona knjiga i grafike. Takođe, imat ćemo puno praktičnih programa, večernjih promocija knjiga, naravno druženje sa djecom, kada će se prvaci družiti sa dečijim piscem sutra i preksutra. Oni će dobiti svoje nagrade. Takođe, mogu da kažem, na kraju salona knjige i grafike, Vule Žurić i Dejan Stojković će objaviti dobitnike nagrade za kratku priču. Oni su već uradili svoj deo posla, ali ostavit ćemo to na kraj 25. sajma knjige i grafike. Hvala lepo. Hvala, direktore. Svet je jedna velika biblioteka. Biblioteka ljudi, njihovih sudbina, događaja, onih koji su se dogodili i onih iz pera pisaca, utisnutih na stranama knjiga. Taj svet čuvaju i gradske biblioteke. Sajam godinama sa Domom kulture organizuje Narodna biblioteka Pirot. Sada će nam se obratiti direktorka ove ustanove kulture, Bojana Ćirić. Izvolite. Dame i gospodo, poštovani posetioci salona, prvih 25 godina najveće svetkovine pisane reči u našem gradu govori da je knjiga bila i ostala naš najveći prijatelj i nasušna potreba u svim vremenima. Prirodno je da se u ovom okruženju dinamičkih promjena pitamo da li će knjiga opstati. Međutim, zahvaljujući piscima, čitaocima, ali zahvaljujući bibliotekarima koji su sponi između pisaca i čitaoca, knjiga će živeti. Pa tako, kao i prethodne godine, i ove godine Narodna biblioteka Pirot u saradnji sa Domom kulture organizuje niz književnih promocija. Zato se znači salona ogleda u podizanju kulturne svesti i usađivanju ljubavi prema knjizi. Imena naših velikana, kao što su Goran Petrović, Svetlana Velmar Janković, Grozdana Olujić, Gordana Ćirjanić, Matija Bečković, Ivan Ivanović i mnogi drugi koji su bili deo salona, obavezuju nas da istim i većim intenzitetom i elanom organizujemo ovu kulturnu manifestaciju, da istrajemo u našoj misiji, a to je očuvanje kulturnog identiteta i očuvanje knjige. A grad Pirot je pokazao da to ume i da to može. Na kraju ja bih se zahvalila gradu što ulaže u kulturu, a vas, dragi prijatelji, pozvala da posetimo ovaj salon i da postanemo deo jedne velike priče koja traje i koja će trajati. Hvala. Februar je u Pirotu u znaku knjige i to je tradicija za koju nema i ne treba da bude zime. Tomu u prilog svedoči i sve veća posećenost ovog salona iz godine u godinu. Razumevanje za održavanje praznika čitanja sve ovo vreme ima i podržava manifestaciju i lokalna samouprava, na čijem je čelu poslednje dve decenije magistar Vladan Vasić. Gradonačelniče, izvolite. Dobroveče svima i sa moje strane. Želim da pozdravim izlagače,
naravno cenjenu publiku, organizatore, naše goste i vas medije, jer svi mi zajedno činimo ovaj sajam knjiga da bude uspešan, da bude dugotrajan i zaista 25 godina organizacije sajma knjiga obavezuje sve nas da tako bude i nadalje. Kultura je posebno važna za naš grad i mi to pokazujemo i ulaganjem u kulturu, ali i organizacijom ovakvih i sličnih sajmova. Želim svim posetiocima da nađu svoju dobru knjigu, da u knjizi uživaju, da preživljavaju one svetove koje inače možemo da preživljavamo čitajući knjige i da naravno što je moguće više razgovaramo o knjizi, jer knjiga u ovim modernim vremenima je važna koliko i sport. Ako je sport važan za fizičko vaspitanje, knjiga je itekako važna za psihu, za zdrav razvoj, za razmišljanje i naročito je to poruka mladim ljudima, čitajte knjigu, nađite knjigu, uživajte u knjigama i naravno posećujte sajam i sve književne večeri koji će biti organizovane. Hvala i nadam se zaista, kao što su i moji prethodni govornici rekli, da će ovaj sajam još dugo, dugo da traje. Hvala, gradonačelniče. Čitajući postajemo bogatiji i učimo iz iskustava književnih junaka. Likovi među koricama dela Vladana Matijevića su i pisci i novinari, ljudi teških sudbina i teške prošlosti, ali i mladi. Za svoja dela dobio je najznačajnije književne nagrade u zemlji, među kojima je i Ninova nagrada, a aktuelni je dobitnik i priznanja Beogradski pobednik. Književnik Vladan Matijević je večeras sa nama da svečano otvori ovaj jubilarni salon knjige i grafike. Gospodine Matijeviću, izvolite. Hvala. Poštovani ljubitelji lepe reči knjige, čestitam vam ovaj jubilej. Četvrtina veka nije malo vreme i želim vam da još dugo, dugo ovaj salon knjige traje. I dok sam bio mlad, smatrao sam da pisac ne treba da ugađa ni sebi, ni čitaocu. Da ne treba da stvara dela koje će služiti kao sredstvo za uspavljivanje, već mora s vremena na vreme da uhvati čitaoca za ramena i snažno ga prodrma. Jer kazao je davno Ernesto Sabato, jedan od zadataka književnosti jeste da probudi čoveka koji ide prema vešalima. Junak njegovog prvog romana Tunel već na prvim stranicama kaže to da je svet užasan je istina koju ne treba dokazivati. Roman zbog kojeg sam poslednjih meseci dosta prisutan u kulturnoj javnosti i zahvaljujući kojem verovatno imam čast da otvorim ovaj sajam knjiga, završava se za zveketom ispuštenog bajoneta na bulevaru Kralja Aleksandra u Beogradu. Kada sam već pomenuo ime Aleksandar, pre 100 godina u Horgošu je rođen Aleksandar Tišma, a on je dosta pisao o zlu. Gušiti zlo ćutanjem ili crno-belim deklaracijama, što je isto, znači zataškavati ga, dozvoliti mu da latentno traje, ubija i čeka trenutak mraka kada bi mogao da se nametne, rekao je naš proslavljeni pisac. Ja sam u svom romanu govorio o svoprisutnom nasilju i zlu. Moj glavni junak je bio u ratu. Rat može probuditi zversko u čoveku i sa objavljivanjem mira ne znači da je probuđena zver čvrsto zaspala. Učesnik u ratu ispod kože možda i dalje krvari zbog preživljenih ratnih trauma, možda traži da se osveti zbog svojih rana, možda ne prihvata da se rat završio. U svetu, gde se ratovi neprestano događaju, poneko se još i zapita čemu tolika razaranja, ali skoro da nema brige o ljudima koji su preživeli ratne traume. U knjizi se određeni problem obično vidi u jasnijem fokusu nego u stvarnosti. Umetnost insistira na istini i pokušava da izrazi pravedni poredak koji je neophodan čoveku. Susan Sontag ističe da se na umetnost može gledati kao na mehanizam pomoću kojeg se skreće pažnja na određeni problem. A poznato je da je ona pledirala za umetnost koja koristi razne strategije, postiče budnost kod posmetrača. Sve su ovo razlozi zašto bi trebalo čitati knjige. A pored ovih ima još dosta do sada nespomenutih. Hvala.
Hvala gospodine Matijeviću. Sajam je otvoren, ali već u 19 sati počinje i prva promocija i moći ćete mnogo više da saznate o romanu Pakrac Vladana Matijevića, za koji je nedavno i dobio priznanje Beogradski pobednik. Uživajte u prazniku knjige i bogatoj ponudi pisane reči u narednih 7 dana i raznovrsnom programu koji počinje, dakle, za nekih pola sata. Prijatno.